se YouTube-a Ljubica Detox. Ljudi moji, hvala što ste vaše slobodno vrijeme posvetili meni i ovom videu. Danas je jedno jako važno obaveštenje. Želim da sve vas obavestim koji me pratite da je danas 24.11.2022. godine. Da, reći ćete pa dobro šta sa time. Danas je četvrtak, dan kada izlazi moj video, to jest na Ljubica Detox izlazi video četvrtkom, na YouTube Ljubica Moć Prirode izlazi nedjeljom, ali od danas više neće biti tako. I sada ćete reći, pa dobro, a šta ima sa time? E sad ćete da čujete u daljem videu. Za sve koji ste ovdje prvi put na mom YouTube-u, da vam se predstavim, ja sam Ljubica Detox, dolazim iz Srbije, živim u Austriji. Imala sam dosta svojih zdravstvenih problema i sve sam ih rešila detoksikacijom i zdravom ishranom. Za sve koji već znaju, oni su mi već pisali privatno i stalno me pitaju oko nekih čajeva, oko nekih stvari. Tako da sam ja rešila da danas bude ovo obaveštenje video, zato što od sljedećeg četvrtka, to jest od 1. decembra, baš se pada na 1. decembar u četvrtak kada izlazi moj video na Ljubica Detox, želim da pokrenem svoj vlogmas. Zato što taj mjesec kreće kraj ove godine, znači sa 1. decembrom ulazim u taj posljednji mjesec, počinju celokupna euforija oko haljina, oko dočeka, oko poklona, a tada najmanje vodimo računa o svom zdravlju. A treba cijele godine se vodi računa o svom zdravlju, ali eto, ja sam odredila da moj vlogmas započnem sa detoksikacijom i zdravom ishranom, znači da ne bude tipični vlogmas, nego želim da pokrenem da svi koji žele da uđu u jedan broj konvencijski manji pantalona ili haljina, ja pričam uvijek u ženskom rodu, tako da mi ne zamere muškarci, ali imam dosta isto muškaraca koji prate, želim da za tih mjesec dana skinem od 7 do 14 kg. To je sasvim moguće, meni iskreno ne treba toliko, ali želim da moju figuru koregujem, zato što vi znate da ja treniram redovno, ali ću da se potrudim da vam isnimam vlogmas sa mojom detoksikacijom i zdravom ishranom, zato što ljudi, kažem, dosta pitaju za to, a svi zaboravljaju da trebamo da dočekamo novu godinu, ne samo u lepoj haljini, nego da dočekamo zdravi. To je meni prioritet, a ne samo da dočekamo 2023. nego trebamo da uživamo u 2023. Samo možemo ako smo zdravi. Ako smo bolesni, verujte mi, od toga nema ništa. Samo zdravi smo potrebni i nama, i našoj deci, i našoj porodici, i svima oko nas možemo da pomognemo samo kad smo zdravi. Tako da sam ja rešila da od 1. decembra počnem da snimam vlogmas sa mojom detoksikacijom i zdravom ishranom. Sve što je meni pomoglo, sve što sam ja koregovala kod sebe, sve što sam saznala, ja ću da to ubacim u svom vlogmasu. Od 21 dan bit će ta detoksikacija, pa svima ako bude to zanimljivo, obavezno uzmite papir i olovku da pokupite možda neke recepte, nešto novo što niste znali, što niste ispratili već na mom YouTube-u. Od početka februaru, kada je izašao moja detoksikacija za 21 dan, mnogi su ljudi bili zahvalni, rekli su hvala ti što si napravio ovakav video, krenuo je taj post i sve to je bilo taman na vrijeme. Međutim, ja mislim da post kreće sa 28. i pravit ćemo takvu hranu od 1. decembra da će biti prilagodljiva i tim postnim danima. To je možda za nekoga malo oskudna hrana, ali za mene je stvarno to jako dovoljno, zato što moj organizam od februara mjeseca, ko nije pogledao te videe, da eto imate 7 dana da pogledate moje stare videe i da vidite koliko sam pravila te obroke, a koliko su se moji obroci sada u decembru promenili. Zato što moj organizam se očistio i ne treba mu toliko hrane, ne treba mu toliko namirnica, kao što su mi dosta ljudi pisali, ah, ta ishrana je puno skupa. Nije, ljudi, skupa, prilagodljiva je, znači za 95% ljudi, znači verujte mi, toliko je to jeftino bez obzira na ovo svo poskupljenje koje ide. Ja sam stvarno prilagodila da bude za sve i da mogu svi da priušte. Dosta sam bila po nekim live-ovima gdje sam čula kao hajmo sad rezultate, sport,
mi kao normalna bića ne stižemo svakog dana da treniramo. Ja se trudim da idem svakog dana na trening, ali je to kod majke, žene, obične domaćice nemoguće. Ali je važno da ona bude zdrava. Ne mora da ona bude sa, ne znam, totalno mišićima. Ja gledam te vretenaste mišiće da uradim. Ali je važno da je zdrava, da ima lepu kožu, kosu, nokte i da sve to bude onako kako treba da bude, pa i u nekim godinama, kao što sam ja sada u 41. godini, ne moram da budem bolesna ako ništa drugo. Ako sam dobila neku boru ili ako nešto nije baš najbolje, ne moram da budem bolesna, jer kažem, bolesna nikome ne trebam, prvo sebi, a kamoli nekome drugome. I zato sam, kažem, htjela da pokrenem ovakav vlogmas, netipični, za kupovinu haljinica, suknica i bluzica i reklama šta smo kupili jedni drugima na poklon, jer je zdravlje najvažniji poklon u našem životu i ja se time vladam. Naravno, bit će i kod mene nekih poklona, vidjet ćemo šta ću da nasnimim, šta će biti na daljem videima koji će biti od 21. dana, to jest od 21. decembra, jer od 1. do 21. bit će ta zdrava ishrana za 21 dan. To je ono nešto minimalno što mogu ja da priuštim vama, zato što tad se uključuju ti kodovi u nama, da organizam vidi da li je ta hrana dobra i koliko je dobra. Jer je malo teško da se onako čovjek resetuje odjednom sa teške neke hrane koja nije dobra za naš organizam na onu bolju hranu. Tako da i meni je bilo teško, međutim ja sam već 10 godina u tome. Od februara mjeseca mi je samo bio problem zato što ne znam da pročitam sastave hrane kada se ubacivano nešto u supe, u neka jela gdje su mešavine neke koje za moj organizam nisu dozvoljene. I to mi je malo problem, evo prođe već i godinu dana i dalje imam problem, ali imam tu moju terapeutku koja me konsultuje i kaže mi šta trebam. Sa njom se konsultujem i kaže mi šta mi treba da mogu da jedem, zato što na primjer vegeta nije za mene i još neki začini koji nisu za mene, tako da sam to sve izbacila i počela sam da pravim još bolje obroke i još bolju hranu, gdje je krenulo na tu autofagiju i meni je stvarno dobro, ja se dobro osjećam. Imam još malo problem sa tim plućima, izbacujem, ali ko je pratio moje stare vide i ko je pratio ovu celu situaciju, već su oni objavljivali šta ima i da je to malo teže kada uznete neku supstancu koja je jako opasna po vaš život, u stvari koju dobijete. Znači, nisam je ja uzela sama i dobrovoljno, već je odrađen taj test i gdje je bio koban. Skoro smrtonosan po mene, ali hvala Bogu, evo me, snimam za vas. Uspjela sam sve na prirodnoj bazi i do sada čistim svoja pluća. Biće to još i bolje, nadam se, najbolje. Da nećemo imati više nikakve probleme, ali sada ćemo biti još obrazrivi sa našim lekarima, šta uzimamo njih i koliko im verujemo. Ja iskreno ovdje ne verujem nikome, imam par s kojim me prate, pa tu i tamo sam još uvijek zahvalna što ima nas dobrih ljudi i što žele da podele to sa nama. Tako da ako vas interesuje ta detoksikacija i zdrava ishrana za 21 dan, to će biti u mom vlogmasu. Dosta ljudi su pisali, pitali, e pa eto, približili smo se 1. decembru i imamo još 7 dana, možete da pogledate one moje stare videe, ovo je skroz nešto novo, gdje za 21 dan imat ćemo različitu hranu, prilagodit ćemo i postu, tako da smo obezbeđeni skoro do kraja mjeseca decembra, uz to dobit ćemo na zdravlju, izgubit ćemo na kilogramima, očistit ćemo organizam i bit ćemo zdravi i veseli. Znači od 7 do 14 kg ovako ide, ako ne vjerujete možete da se uverite. Ako okrenete ishranu ubacite sa treninzima i to sve koregujete, vjerujte mi, još brže će biti ovako, bit ćete i previše zadovoljni. Ljubim vas puno, za sve molim vas subscriber, like i zvonce i vidimo se u 1. decembru sa novom detoksikacijom i zdravom ishranom i mojim vlogmasom. Volim vas puno!